ti imaš godina? 16. Ti 16? Da. Ja mislio 20, jebote. Ko? Ti. Ne, ma kakvi. Pa deluješ mi kod imaš 20. A ti koliko imaš godina? Ja 15. Seros me. Kako imaš? Koliko imaš? Ja imam 15. Aaaa. Pa šta je? A imam 16 godina. Ti si stariji od mene? Ne, ti si stariji od mene. Pa ja imam 15, ti 16, znači ti si stariji od mene. Ne, ti si stariji od mene, druže moj. Pa kako kad imam 15, a ti 16? Pa ne znam. Ne znam sad. Kako ne znaš, jebote? Ja sad imam 16 godina, a ti imaš 15 godina. Pa ko je onda tu stariji? Pa ne znam. Pa kako ne znaš? Pa ti star, ti si. Pa kako sam ja stariji ako ja imam 15, a ti 16? Ajde radni se. A ko je stariji, a ti? Ja imam 15 godina, a ti imaš 16. Da. Ko je onda tu stariji?